U rukama držim sako poslanika Marijana Rističevića, držim masku kao dokaz šta su u stanju da urade Boško Obradović, njegove pristalice, Savez za Srbiju, kada je u pitanju poslanik koji ne deli njihova fašistička opredeljenja. I želim ovoga puta da to pokažem i čitavoj javnosti Srbije. Marijan Rističević je danas brutalno napadnut od ove fašističke falange. Oni su ga gazili, tukli i, kako mi kažu članovi, odnosno pripadnici obezbeđenja Narodne skupštine Republike Srbije, da njih nije bilo, on ne bi uspeo da se izvuče, ko zna da li bi uopšte i preživeo. Ovo što smo danas ponovo, nažalost, videli na ulazu u Narodnu skupštinu Republike Srbije, nije lice Srbije. To nije lice Narodne skupštine. To je lice Boška Obradovića, lice Dveri i to je lice Saveza za Srbiju. Boško Obradović je samo i isključivo eksponent Saveza za Srbiju. Ovo što smo videli, to je fašizam. Brutalno fizičko nasilje, brutalni fizički obračun sa neistomišljenicima. Nasilje u Srbiji neće proći. Fašizam u Srbiji nikada nije imao plodno tlo. Vlada Republike Srbije daće sve od sebe, trudit će se i radit će na tome predano da sačuva sve institucije, jer to su institucije građana Republike Srbije, i da sačuva građane Republike Srbije od svake vrste nasilja. Nasilje nigde u svetu nije odgovor i nigde u svetu ne prolazi nekažnjeno. Neće ni u Srbiji. A ja pozivam sve relevantne političke aktere, pozivam takođe sve međunarodne organizacije da se oglase jasno ovim povodom. Jer ovo nije jedan dan, ovo je treći uzastopni dan da mi vidimo incidente od strane Saveza za Srbiju, pozive na nasilje, pozive na linč, fizički linč neistomišljenika.